Kao što je i obećao na početku emisije, naš Branko Vukašinović nas vodi sada u jednu kultnu kragujevačku kafanu na ručak. On nas sada tamo čeka u kuhinji i otkriće nam koji to šumadijski specijalitet priprema. Miro, ja kao što sam i obećao i kao što si rekla sam u kultnoj kragujevačkoj kafani, sa mnom je i vlasnica kafane Ljubinka Rašković, pa gledaocima prve emisije 150 minuta, dobro poznata. Dobar dan, Ljubinka. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli. Ja na početku nisam hteo da otkrijem, kada sam najavio na početku emisije šta spremamo, šta je u pitanju, koji to šumadijski specijalitet, ali kada smo se čuli, vi ste rekli jagnjeće sarmice, je li tako? Da, upravo tako. Mi smo pečenjara, ali ako pričamo o drugim jelima, mi definitivno najviše pripremamo jagnjeće sarmice. To je jelo bukvalno koje kod nas u Srbiji, u Šumadi, ide od predjela glavnog jela, bukvalno i dezerta. Zaista, priprema se, pošto mi imamo dosta te iznutrice, najveće poente je da se to mnogo lepo pripremi, da se očisti, da idu u škembići i crevu, sedam voda, u so, sirće, da se izmija, što kažu babe, da se to dobro izmija, da dođe do mirisa, lovorov list, luk, crni, beli, da se to prokuva. I onda se to secka, začinjava, mnogo povrća u to da se to sve lepo začini. To mi je bitno bilo da mi kažete šta ima tačno u ovom ovde nadevu i možda neki začin da nam otkrijete ako ima tajne. Pa tajne svakako ne možemo da vam otkrijemo, jer to je prosto, zašto bi bila tajna? Ali zaista stavljamo i malo, recimo, pirinča, stavi se neko jaje, narenda se jedan krompir uz povrće koji ide i luka, crni, beli. Beli luka je dosta bitan za sve, zaista, ono daje poseban šmek. Ovaj krompir je isto da mirise sve, ono, upije. I to je dosta bitno. I ovde isto meni kad kažete sarmice ili sarma, u glavi mi je kiseo kupus, u ovom slučaju to nije, nego je ovaj nadev se bakuje u... Da, ovo je u jagnjećoj maramici ili recimo u skrami. Mi imamo jagnjeće maramice zbog naših jagnjića, ali može i u svinjskoj skrami, tako da je u tom pravcu jagnjeća sarmica. To je čista iznutrica, bela džigerica, creva, škembići, tako, srce koje je mnogo lepo kad se lepo to obradi. I ovaj, to se sve zatvori, zapeče se i prelije se. I ja mogu i da vam pokažem. Da, ja sam jednu, pošto ste mi, malo pre smo zatečeni, na brzinu smo se, ovaj, mi smo jednu sarmicu zbog vas i ispekli. Ajmo na brzinu mi da vidimo kako izgleda to pečeno. Inače, Ljubinka mi je pre uključenja rekla da ne mogu da stignu da naprave koliko se ovo traži ovde u ovoj kultnoj kragujevačkoj kafani. Mislim, meni sad, evo, video sam malo unapred, okrenuo sam glavu, skrenuo sam pogled, izgleda fenomenalno, a sada ćete i vi to videti, može kolega da priđe da samo pokaže gledocima kako to izgleda lepo kada se zapeče. Evo. To je fino zapečeno i to je zaista jedan od specijaliteta naše kuće koje ide u nenormalnim količinama. Odlično, Ljubinka, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za emisiju 150 minuta. A Miro, meni ne preostaje ništa drugo nego da ti kažem, znaš šta ti je činiti posle emisije, pravac Kragujevac. Čekamo te mi ovde da probaš ove sarmice. Hvala ti, Branko, iskreno, evo, zavidim ti. Ali uživaj u tim trenucima i zahvali se svojim sagovornicama, divno su.